Kakva su to Balearska ostrva i kako je to putovanje? Nagradno, druže, direktor. Nagradno, jel ja? Koga to nagrađujem, ako sme da znam? Pa vas. Sad ste zaboravili da je još juna mjeseca uplaćeno za dve osobe na predlog komisije za nagrađivanje. Zašto nekog djelova nagrađujete? Pa sad ni zašto. Juna mjeseca izgledalo je da smo bili pozitivni, sve je štimalo, svi su fondovi bili puni. Slušaj, to da se briše. Ne može više. Kako ne može? Kad je tvoj prethodnik dobio dve godine uslovno i kad smo tražili zamjenu, ti si tvrdio da sve možeš. Pa može, mogu ja i sad. Da personalne izdatke pretvorim u materijalne, da ukinemo Deda Mraza, pa da ja nalepim bradu i brkove, da podelim deci paketiće, a njegovim honorarom da dopunimo manjak za tople obroke koje ste vi potrošili za reprezentaciju. Ukinut ću naknadu za prevoz, pa ću da stavim u opštu potrošnju. Pa još ako pristanete da otpustimo šofera, a vi sami da vozite Mercedesa, a njegovom platom da otplatimo porez za to vozilo, onda verujem da i sada ne bi bilo više od dve godine. Samo nisam siguran da bi sada ispalo uslovno. Dobro, i šta će biti sa tom uplatom? Zakrkano. Agencija više neće da vrati lov. I oni su u čabu. Slušaj, pazi šta radiš. Yeah. Radnička kontrola mi je za leđima. SDK pred vratima, sindikat u susjednoj sobi. Da nađete nekog drugog za to nagradno putovanje i da ja sa tim nemam nikakve veze, razumeš? Elegantno, u skladu sa svim intencijima, zaključcima i samoupravnim sporazumima, jasno? Jasno. Jasno.